Joj, šta ćemo, Iva? Ubiće me Dado kad sazna da sam noseća. Pa neće, Ano. Još nijedan Dado nije ubio svoje dite, pa neće ni tebe tvoj. Mara, Mara. Da? Ne vidiš, već je svanelo. Dejit probudi Anu. Nek ide po mestu ulicu i ovamo dvora, nek malo pomete, nosio sam tu slamu, pa sam porasipao po dvoru. A ti, hoćete vi danas pravit kruva? Da, da, pravit ćemo danas kruva. Napravite za jedno 4-5 dana, da ne moramo, da ne mora sad, evo, već Uskrs, pa da se ne mesi baš za Uskrs. Napravite, a ja morat ću i tu šumom još to završiti, sečenica, idem na sve, a ja mislim da ću negdje popodne dojti. Da. A ti onda pripravi ručka za podne. Dobro. Ajmo se dizat. Dobro, idem ja probuditi Anu. Ajde, idi. Majko Božja, svi sveci Božji, pomozite da ovaj dan projde u miru i zdravlju i veselju. Caj, sine. Bože, moj Bože, da nas sve čeka danas. Uf, ova jutarnja uvijek je najgora. A još ćemo jednu. Joza, Joza! A je, kaki te vetrovi nose? Jo, njekaki je kod naše Ane u krevetu. Kaki može, ko može biti u krevetu? Ne znam ja ko je, njeko pa je kod njih. Pa napunit ću ga sada sačmom. Ano! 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 Joj, Dado! Šta taj bestidnik radi tu kod tebe? Joj, Dado, bilo mu je zima pa se došao ogrijat malo. Kod tebe se došao ogrijat u krevet? Šta ti bestidniče radiš tu kod nas u krevetu? Neka te se jedit, samo sam se došao malo ogrijat. Pa ko si se ti tu došao ogrijat? Tu si se došao ogrijat! Napolje! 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 Bestidniče, napucat ću te, sad imam 16. kalibar, samo još dojdi kod mene jedan put. Sam da te još viđem. E, moja Šara, jedino me ti još nisi izneverila. Šta ti misliš da sam ja doživeo? E, ko bi to rekao da mene moja čerka tako izrisila? E, moj Bože, veprove sam uvatio, a nju nisam mogao uvatit. Da mi taj bestidnik dolazi u kuću, a ja ne znam. Šta ti misliš šta je ona poradila od naše kuće?
Jel ti viđeš, Ano, šta si ti poradila od naše kuće? Kako si ti nama sramotu nanela? Sa tim svojim glupostima. Dado, a šta da radim? Jel da skočim u bunar? Skoči u Bajnikin bunar. Njegov je dubok. Ako skočiš kod nas, naš je plitak, prebit ćeš nogu. Pa šta ćemo s tebom? Joj, Oza, neka tako divanit. Hoće još tagod poradit od sebe, pa šta ćemo onda? Imaćemo ju na duši. Zovi tog Ivu, nek zove svoje. Pa nek se, ti ćeš mu kazati da se dogovorimo, da te isprosimo, da nemamo tu sramotu. Ženo, šta ti to misliš, rezance? Bit će za večeru. Mislim tista, pa će biti krpice sa kupusom. Kupusa, pa svaki drugi dan kupus. Pa tako je to u jesen, kad se još nisu bravci poklali. Moramo malo drugčije živi dok se pokolje do jesen, ne bude mesa. Može i bez mesa. Može i bez mesa, može. Sigurno. Dado, mamo, ja vam moram nešto kazati. Sin, aj ti dođi pa sjedi, pa ću mi podivanit. Eto me, Dado. Da čujem šta ima novo, kakve ima novosti. Nemojte, pogrešno me sad shvatiti, ali moram se ženiti. Mora se ženiti, sine, pa ti nisi, pa ti si mlad još za ženitbu. Znam, Dado, jesam, ali napravio sam nevolju. Nevolju? Aha, maj, kakvu nevolju si napravio sad? Nosećaj. Pa ću je ona kuće. I Ana Švajcerova. I Švajcerove kuće? Pa ta je cura nije za našu kuću, ona je slaba. Treba biti jača žena, ti znaš da imam puno posla. Znam, Dado, moramo radit. Znam, ali radit ću ja za nas oba dvoje. Nije nikakav problem. Ali pazi u što se onda ti uvlačiš. Onda moraš to izvršit. Ajde, stari, šuti. Vidi ti samo, svi ko muški. Mora biti jaka, mora biti bogata. Ne mora. Ako Ivo nju voli, to je u redu. Tako su rekli i tvoji za mene. Nema ni jastuka za pod glavu. Baka je rekla, nek nema, metit će ciglu, samo nek se oni vole. Ivo, sine, jel ti nju voliš? Kako ne bi mamu volio? Da nisam volio, to se ne bi ni desilo što se desilo. Ivo, nikakvi problem, ako ti nju voliš. Mi ćemo mi nju isprositi, to večeras odmah. Mama se sprema, ide korpicom tamo da izvidim teren, jer to može večeras da idete u prošnju. A ti, stari, idi zovi Baju i Snašu, pa će njegov čića ići njime u prošnju. Pa onda idem ja po Baju i Snašu, da je pozovem. Da, ajde ulazite. Paljem Bog svitu. Paljem Bog svitu. Paljem Bio. Hoće Baju da se ženi. Po hvala Bogu, nek se ženi. Pa i ja kažem, mislim, nek se ženi, pa će nas biti više u kući. Joj, pa znaš, moja, pa jedva smo dočekali. Čekali, da nam se Ivo ženi, ja kažem isto. Pa eto da se poljubimo, i vama. Neka. Pa daj nam obaj orakije da mi malo nazdravimo za to. Misliš da nazdravimo? Nego šta? Nego kako, de sine, po časti? Pa ko da je juče bilo, znaš, kad je bio ga rodila. Ajde, živi bili svi skupa. A vidi, joj, živili. Ajde, sine, da vidim, jel ti zreo za ženit. Živio 100 godina. Pode malo i spirinu ponudim da popijemo. Ajde, u zdravlje, neka bude sretno. Pa jel poznamo mladu? Pa poznamo. Ana Švajcerova. Ana Švajcerova, pa neka. Pa stari se malo ljutio, kaže, sitna je, slaba je, neće moći kod nas raditi. Na doće ona. Na doće ona, reko šuti. Oni su rekli da sam ja bila i sirota, i slaba, i mala, i mršava. Nemam ni jastuka jednoga. Pa baka kaže, nek nema, ako se oni vole, stavit će ciglu pod glavu. Tako je. I tako i kaže, tako Ive, nekom tvoj cu. Tako je, da. Da, samo se vi ženite, pa da. Ajde živili, evo, neka bude sretno. Da, tem će čića i strina i veseli cvatove, Ivo. Pa da, jedva smo dočekali. Evo ti još malo stari, ti na zdravi. Da budemo živi, zdravi, svi skupa. Da zalijemo. Da, ajde sine, još jedan put. Sopit, se opit, Dado. Pa nema veze. Sad je. Ni daleko. Danas se može opit,
da nas smiješ. Se sina bioš malo. Još malo, ajde snaž, ajde pa, živi. Da, ima i to malo, da. Dek bude u zdravlje i eto da, da, da se baš veselimo da i za tom našom mladom i da budete sretni ja, puno godina. Znači, mama sve krva, odmah ići prosit mladu, spremim korpicu i ja ode kod njija. Eto, Baju i snaž, ovaj, nas pozvali da se dogovorimo, bi vi nama mogli pomoć u organizaciji tih svatova i... Kako ne bi mogli? Trebalo. Što god bude trebalo, vi recite, mi ćemo sve vama pomoći. Pa da, svoji smo. Pa da, pa ko će kome, ako neće, da. Svoj svome. Pa eto, fino pa da, vas, da, pa da se lipo. Možemo uzdati. Da. Vi samo da. Recite šta treba, mi smo tu, jel stari, mi smo za vas tu. Bravo, pa onda pa ćemo... Ivo nam je morao ići radit, pošao na posal. Neka. A onda ćemo mi pitati, nek pitate tvoj brat, zašto? Bi Ivo tebe pitao da budeš, šta da budeš? Pa recite mi da. Ideš stari svat. Kako ne bi bio? Joj, pa ponosan ćemo biti. Joj, pa to nam je dika, da. Joj, pa to smo i mislili da bi ti to najbolje... Bože, joj, stari, pa ko će to bolje odraditi od tebe? Eto, nama je často se razdali. Ne onda da uzdravlju, opet nas se da jednu po jednu, pa da najveće... Aj živjeli, naši mladenci. Aj živjeli, joj. Nek njih bude u zdravlje. U zdravlje, neka žive 100 godina. Da. Nemojte se vi samo sekirati, sve će to dobro ispasti. A šta će dobro ispasti? Pa dobro, evo ćemo uz pomoć. A kad bi vi to onda išli u prošce? Pa ja bi išla da odmah danas, poslije podne, spremi korpicu, ja odmah idem, idemo mi nju isprositi. Aha, nema čekanja. Da smo mi sigurni, njezini roditelji isto. Pa je li to naš Ivo Moro? A moro je. A moro je, pa neka je. Neka, pa neka je, joj, neka je. Pa je bolje što prije. Tako je, da. Bolje što prije. Ne kruji ni zadnji. Da, joj, pa da. Ali se malo ljutio, kada sitna je, mala je. Ma nisam se ljutio kako ljutio, nego samo sam bio vesel. Vesel, pa da, eto, sitna je. Što smo dočekali, evo svi. Pa da, joj, bolje. Ja onda otići kod njezini roditelja s korpicom da vidim. Jesu oni svi za, da, i onda da. Večeras ako, onda može ići, onda ide Čiko onda i Ivo ide u prošnju večeras. Pa da, joj, eto, ja. Neka, joj, i da Bože. Znamo na čemu smo. Da, pa da. Da, pa dobro, eto, nek se oni samo slažu i nek se vole, a onda će sve, sve štimati, pa onda eto, će sve biti dobro. Pa mi ćemo pomoći sve što budemo mogli. Pa da. I lipo ćemo i darivati. To već kod je sve gotovo, kad se kaže pomoć, onda je to već sve pa da, pa sve ćemo pomoći, eto, što god bude trebalo, tu smo jedni za druge. Da. I tako treba biti ono kako Bog zapovide. E, tako. Tako što reći naši stari, da. Pa tako je, da. Tako će to i biti lipo i veselo, nadamo se da će se dobrati. Znaš, pravi večer. Pravi večer. Veru, bit će kupusa i krpica za večeru. Ja kažem opet kupusa. Pa već sam se to kupusa na evo i preko glave. Pa joj, Bajo, pa to baš je lipo za jesti. Mi to često pravimo. Sad jesam i nema puno mesa. Gdje nam je pilići prošli, bracili su poklani, moramo malo. Pa da, pa to je naša seljačko. Češ ga sada ješ dok se ne da. Malo promijeniti. Malo promijeni dok se ne stigne. Znači tako, vi pripremite te... Da odete vidjeti. Ja ću ići sada popodne, odmah se spremam korpicu, idem kod Anini roditelja i kod Ane, a naveče onda ideš ti onda i Ivo. Onda ćemo i Ivo, da. Onda pa neka, dobar je to svit, dobar je to svit, vridni ljudi. Pa da, neka, bit će to dobra naša sna. Da. To će biti sve pa da. Pa eto, onda smo se dogovorili, eto. Mi sad je važna prošnja i da naša Ana cura kaže eto, da, hoće je i roditelji da pristaju, pa da. Onda dalje sve ide opet po svojem. Da. Ako mora drugi dogovor. Ali ovo sad za prvu ruku smo dogovorili. Dogovorili. Prvo prošnja, idemo joj isprositi. Pa onda kad će biti svatovi, tako da se dogovori, tamo na jesen kad bude vino gotovo i pravci. Dogovorit ćete se za prijom. I prišao mi je onda tako pa zajednički. Ja se budem znati, da. Ali nisu svi to dragi. Navijek bio faljen. Kako ste mi? Pa eto, dobro. Dobro ste. Znate vi šta mene k vama nosi, kaki put? A vi ćete kast? Ha da, za čeg ste došli? Ajde, sedite. Nećemo nas to ješ divani. Ajde, dobro je, hvala. Sedi, majko. Sedi, majko.
Eto, ja imam sina Ivu, vi to znate, valjda je on Ani rekao, ja na vama da ću ja doći. Ja samo ne idem tako da, da to niko ne zna. Pa et, mi smo vas čekali, kad iđemo. Hvala Bogu da ste me čekali. I došli smo da vidimo jel mogu doći večeras prava prošnja da isprose Anu za Ivu moga. Ha, čujte, et, ja ne znam, moramo pitat prvo Anu. Anu, no ti njega voliš, se ti udati ili neš da njega? Volim ga, judala. A eto, ako je ona za ti... Drugo, Ivo je rekao da mora se ženit, a to onda vi znate šta to znači. Šta a čujte, ha, moramo eto i mamu pitati. Da, i mama. A joj, pa eto, ako se slaže Ana, slaže se i mama. Da, dobro, a onda eto, svi se slažemo. Da ćemo lipo biti. I najvažnije je šta Dado kaže, ako je Dado za i ja sam. A čujte... Nek' one samo budu nam živi i zdravi, a šta sad radimo, tako i kako je. To mora ja biti da bude što prije. Ja sam njega i uvatio za uši. Zato se i desilo to što se desilo. Nije baš to tako moralo biti. Da, a eto, dobro. Mogla je ona i na lače se udati. Nije baš morala. Mlada još. Da, eto, nekako, nisu to tako se taj put odabrali. Kako ćeš vata dečka za uši, Bože. Da. A šta moram ga za uši, kad je, čuj... Nije se najavio, jel? Zabrko sam ga da. Kod nas u Kijevu. A jesi se si najavio kad si išao kod svojih? Ama nemoj mi majko to pripojila, pa to je bilo nešto molite, drugo. Mi smo znali šta radimo. To se ne, pa i oni znaju. A, nije, znači... Znaje nego... Eto vi šta su poradili, jel vidje šta su poradili? Da, ljubili se i dobro. Da. A sad kako je ta, šta, aj ne možemo sad mijenjati to. Da, to je moramo da, kako da je. Mora i što prije i bolje. Dobro, reka, eto, vi, ajde da onda, bi... majko... Gdje nam rakiju onda? Gdje nam rakiju? Prije još šta ćete vi popit? Prije će samo malo nazdravit. Učasno ajde da, da, da budu živi i zdravi i da, da se sretno slažu. Samo da, sigurno. Ali rakije smijemo, jel Ano? Naučit ćemo te kad dođeš u našu kuću. Svašta pomalo, jel? Čujte, ona je bila vredna, uvek je pometala da, i puta da, i dvora. Da. A kaka će bit kod vas, to vi morate pripremiti. To kaže, kako si odgojiš ženu, tako ako imaš je. Ili tako, ako znaju odgojim, ona tako ću imati. Ona je to iz poštene kuće, će izajti. Znam, ajde, Prijo, eto da nas Bog poživi i te naše mladence. Bože, daj. I da budu sretni. Budu sretni, da. I da sretno to sve projede s njom. Joj, pa napićemo se, vidi koliko ja je napunio. Moraš malo, moraš nazdravit. Dobro. Za tebe i nazdravljamo. To si nam ti pripremila sve. Da, ajde, živi, ajde, zdravi, bili. Zdravi, bili. Ajde, Prijo. Neki prijak. Da. Ajde, majko, živa i zdrava, bila. Ajde, moja lipa, sine, ajde, živeli. Živi, zdravi, bili. Baš je jaka. Da. Majko. Tu ste čuvali sigurno 30 godina. E, to da. Samo za, za posebne e, da, goste. E, da, znam ja i za svatove po 30 godina. A ne udaje se. Rakija. Ako je. E. Ne udaje nam je. Se čer svaki dan. E, da. Da. Ako je. Nadamo se to da će to biti prvi puta i da nikad više neće biti. E, tako se to poželi djeci. Tako i moramo. Da, da. Da Bog tako da. E. Da svi budemo, eto, sretni. Kako ste vi planirali? Pa kako smo planirali, pa eto ti svatovi večeras da dođu stari svati, Ivo, isprosit Anu. I ubrzo svatovi. Nema tu puno više čekanja, ništa. Još kad je rečeno da se mora, nek bude što prije. Pa moramo to napraviti da se ne bi porodila u svatovima. E, zato pa da... kažem, što ajde. Se mora, nek bude što prije. De, Joza, ne pripovide gluposti. Mara, pa... Gdje će se u svatovima poroditi, pa bit će svatovi mogu biti za 8 dana, pa moramo da. Mi to. Da, to ćete vi sve. Sve ćemo mi to. Sve mora biti, da. Ajde, eto, onda dogovoreno, eto, nek oni dojdu. Nek oni dojdu, da. Isprose. Da. A, čuj, ja mislim da eto i ona i čeka. Da, ona jedva i čeka. Ona jedva i jedino čeka. Ako ona se ne predomisli, ako se to, predomisli... Valda se neće do večeras predomisliti. Nema više predomišljanja. Nema. Dobro, onda sada kad smo se dogovorili, kad ćemo biti prije, da ja vas pitam šta vi zahtijevate od naše kuće i od mene i moje Ane, jel vi zahtijevate za svoju familiju otarke? Pa eto prije, ako je moguće da bude za...
kuma, kumu, starog svata, staru svaticu i đevera. To bi bilo pet otaraka. Ako to možete, to bi bilo lijepo. Kakvi bi bili svatovi da nisu otarcima nakititi, jel? A Ana iz Švajcarove kuće, a moj Ivo iz Šimine. Pa to ne smemo dozvoliti da nam svatovi idu bez otaraka. Dobro, dobro, prijo. Mislim, mi makar koji, makar šta. U svatovi selu, Švajcarovi. Moraju biti najbolji u selu. E, sigurno i bit će. Du. Nek se viđe da smo bogati. E. I to moramo, zato ćemo mi pripraviti da to sve bude uredno. Ja imam samo moga Ivu, a vi samo vašu Anu, pa to mora ići tako samo. Tako i treba. Tako pripada. Dobro, prijo, bit će onda tako kako zahtijevate. Da, kum i kuma, stari svati, staro svatica i džever. Pet otaraka. Dobro. Eto, ništa drugo ne zahtijevam. Drugo će sve biti. Dobro, bit će onda pet otaraka za glavnu rodbinu. E, dobro, hvala. Eto, živio. Eto, onda, znači, sve smo se dogovorili. Sve smo se dogovorili, a večeras ćete još sa njima dogovoriti što vas interesuje, jel, kad dođe stari svat i Ivo, ali to nema više. On je tu već dolazio, ja mislim da on Kijera već zna di je ovoga. Prema tome, ne znam šta se, mi imamo više, mislim da sad oni se moru dogovarati. To je bilo na nama. Prepovida. A šta ću majko? Da. Šta da radimo? Ajde, moramo ju ispratiti kad je naša. Da, kuće je, da, neko se mora za tvoju kući. A, moramo. Ali je nama i žao nje. Ona nam je, eto, puno nam je vredila. Uvijek je pometala sve što je kuvala, kad smo mi teli kopat, kad smo teli torat. Eto, i ona je, i zna i kopat, i kruva mesi, svašta radi. E, dobro, to mi je drago čut. Jer u našoj kući ima posla, ali opet ćemo gledati da ju zaštitimo gdje možemo. E, da, to je lijepo od vas. Sve malo mlađa, ja ću se potruditi da ju zamijenim gdje mogu. A ne treba je previše ni štititi. Sad dok su mladi, trebu pokase, pa nećete vi prijovala raditi. Zato se i udaje da dojde raditi u kuću. Pa eto što bude mogla i koliko bude u snagi, to ćemo dati njoj da radi. A što ne, to ćemo ja i svekar. Još smo mi, nismo stari, mi ćemo još nju. Ne, treba nje puno paziti. Treba sada. A sad ju moramo čuvati. Na početku. Sad ju moramo čuvati. E, sad dalo. Da. Ali ne treba puno čuvati. Onda se naviknem na tako lepo, pa im onda teško bude kradit. Zato ne treba njih baš puno. Ma neće njoj ništa biti teško. I ona je naučila ona je raditi, nije problem. Dobro, je seljačko dite, znači sve poslove. Da, sigurno. Evo, dobro. I majku je našu uvijek menjala, kruva pekla, lepinje. Bakom uvijek radila, pa da. Baka to i... Bake i prenose sa generacije na generaciju, da, jel da? Bake vole svoju uruča. Da, baka vole svoju uruča i uvijek podučava kako je prije bilo, kako je prije bilo. To je jako dobro, jel? Da, da, sigurno. Što ćemo. Da. Neka je prijako onda, prija, pa ćemo se mi još za svatove dogovoriti. Da. Dogovorit ćemo kako ćemo i šta ćemo pripraviti da to bude sve uredno. A sve. Oni onda nek na večer dojdu i nek oni... To je meni važno, da oni večeras se... mogu doći u prošnju, da bez problema da se ide unutra i dolazi, da vi znate, da ste informirani, zato sam ja i došla. Je? Eto, uz Božju volju i blagoslov, da budu sretni. Da, a nek dođe što prije, vidi da ja jedva čekam da dođe. Da, sad će. Vi ko još rakije. Ne, hvala, ja moramo ispaziti, ne svemu staviti što u čašu, se moram popiti. Pa kod nas nikad nije ostalo u čašu. Ali mora se Ana buja, sve krva nije, niko ni baka, mi nismo. Sve krva je poštena. Poštena. Svi smo pošteni, vridni. Vridni. Da. A čujte, pa i ja sam bio iz poštene kuće, iz tera. Dobro, to bi onda bilo to. Onda ja mogu polako ići doma, spremat moju prošnju da idu k vama. A eto, morate. Ispratit moga Ivu i moga đevera, nek idu k vama u prošnju. Eto, nek dojdu. Sve je dogovoreno. Dobro. Hvala vam. Uz Božju volju da. I naše odobrenje, može to sve da. Biti kako treba. I treba biti kako treba. Dobro. Hvala, ja vas zdravljam, s Bogom vam. Ajde, s Bogom. S Bogom, eto, drago nam je da ste došli i da smo se sve dogovorili. Hvala i vama također što ste me lipo primili. Pozdravite prijaka. Oću, hvala. A dok se ne viđemo. Ne, dok se ne vidite. S Bogom. S Bogom.
da. Paljen Bog. Navijek bio paljen. Evo mi došli, čuli da imate djevojku za udaju, pa bi mi došli da isprosimo ju. Hajde te sest, hajde pa ćemo se divani. Hajde. Pričajte, kašta ste došli, eto. Pa evo, moj nećak bi se ženio, pošto vi imate djevojku, pa smo došli da ju isprosimo. A njega smo eto već upoznali. Čuj, nije baš bilo dobro. Ali dobro, sad kad je tako, eto. Šta ćemo? Moramo. Pa mi smo za da se, da se uzmu, a vi, eto, ako dobrate, ali mlada hoće, pa ne kaže. A ne znam, mlada, šta ti kažeš? Hoće se udati. Hoće se udati, ajde onda. Onda šta nam, mamo, šta ti kažeš? Pa ništa, kada mlada hoće, sve je gotovo, naša Ana bi se udala, voli Ivu, nek se udade. A ne znam je li Ivo volji Anu našu? Volji. Ajde, ako je tako, stari svate... Evo da mi damo kaparu, pa da se mlada ne predomislila. Evo, daćemo i ljadu. I 100 forinti. A dobro, ajde, ako je tako... Ako se mlada predomisli, duplu kaparu vraćate. Pa da onda nismo tako puno uzeli. A dobro, valjda... Nismo, imamo mi. Ajde. Troduplu kaparu vrati. Nešta, recite vi šta ćete vi popit. Po nješta ćemo, eto, rakije malo, pa da nazdravimo. Majko, gdje donesi rakije i vina? Evo. Zete, budući, šta ćeš ti popit? Također može rakijice da se smiri. A onda ti je bilo zima, jel? Morao sam se malo ugrijati. A da? Majko, šta ti? Evo, pa isto rakiju. Isto, ali mora, pa svi će rakiju. Pa da šta si mislio, da samo ti piješ? Aha. Maro. Da može rakija, ali malo sam. Evo i tebi malo. A šta bi ja ću? Šta bi ja mogo? Hajde ja ću rakiju, kad svi rakiju, ja ću rakiju. Popijem i to malo što je ostalo. Hajde. Hajde u zdravlje i nek sve bude kako Bog zapovida. Hvala. Živjeli. Budeš živjeli. Kažete vi nama, kako ste vi to mislili? Pa evo, a kad je sve tako kako smo rekli, mi bi što prije da budu svatovi. Kad bi vi svatove? Eto za bine dilja ko vama paše. Mara. Paše nam ka. Hajde onda, eto, može za dve nedelje, pa... Mi smo svoje obavili. Bajović naša će doći, pa će sve detaljno dogovoriti još i što se tiče svatova, da bude sve kako treba. Ako je tako, a šta možemo drugo nego može? Eto, vi ćete nego, reci... Vi dajete kakvi miraz za mladu? Ja ne znam šta vi tražite. Pa evo, mi smo tako malo razmišljali, ovaj komad zemlje, na kraj sela tu, na početku, mogli bi to dati. A mi imamo tu 5 jutara u komadu. Pa neka vridi cura, vridi zet. A šta ćemo? A kako ćemo odvojiti 5? Vi bi svi 5 jutara. Po nego. Pa kako, Mara. Kako ti Joza kažeš, a naša Ana vridi više od 5 jutara zemlje. Da im damo onda to u komadu. Da, i 5 jutara. Dadi. Udolači, a nama će onda još ovo ostati. Imamo mi dosta. A onda, hajde, šta da radimo? Hajde to. Pa stvare. Pa daćemo vam eto i kreveta, perinu, jastuke. Šta ćemo još dat, Mara? Sav miraz što ide u suru, što sam joj spremala godinama. Pa naša kćer je iz bogate kuće, nećemo mi nju poslati bez ičega. Kad ona dođe u vašu kuću, ona će sve imati svoje. I svoj krevet, i svoj jastuke, i perinu. Imaće na čemu spavat. Zar ne znaš, stari svate, da su taki običaji, da mlada seli stvari i sobu?
U redu, taki običaj, ali nek se to ispoštuje, da ne bi poslije bilo, nismo rekli ovo, nismo rekli ono. Ne boj se ti, mi svoje poštujemo. Poštenje je kod nas na prvom mjestu. Ajde, onda bude tako. Živjeli. Živjeli. Ajde, živjeli. Dobro, sad kad smo sve to dogovorili, znači za dvije nedelje će biti svatovi i mi ćemo sa, tu bila je tvoja mama, pa još otac, da ćemo, dogovorimo kako ćemo i šta ćemo. Da ne bude kaki nevolja u svatovi. Neće. Bar ne bi trebalo. Dobro, jednom je bila nevolja, nemoj da opet bude. Neće se ponoviti. Dobro, redu je. Imaću sad pelinu, kotko će moći se grijat sam. Dobit će pelinu, miraz. Znači, dobit će, neće više morat kod nas dolazit pod pelinu. Neće, neće. U kijer. Dobit će i u miraz sada, pa će mu bit svake večeri toplo. Ajde, dobro, onda nek bude eto tako. Stari svate kako smo se i dogovorili. Evo ruke, je pošteno. Eto, je, pošteno je. Eto, dobit će ti 5 jutara u komadu i dobit će sve ono što pripada u miraz. Svaka čast. I štafire i sve ono što je mama i heklala i tkala. Dobit će i tkalje. Sve će dobit. A šta ćemo s njom? Ono što je nama najteže, a to je što ćemo, eto, što će nam ona otit. Puno će nam falit. Jako je vridna bila. Eto, nek se tako pokaže. Ako je tako bila vridna, nek bude i kod nas tako vridna. I bit će joj lipo. Koji je dant vridan, taj uvijek vridan. Daj Bože. Eto, onda, dogovoreno je. Ti se onda isto slažeš s tim. Slažem se. Moraš slušat, poštivat. I sve, sve kraj, sve, sve krvu. Nemoj da kake nevolje i da nam se ovu kuću više kad odeš, kad ova vrata je tam zatvoriš, nema više vraćanja na njih. Samo moš ko gost dojde. I to sada stari svate da se zna. Ili u bunar ili dalje. Ovamo više ne, samo ko gost moš dojde. Ma neće pravi sramotu, pa bit će njoj lipo. Ova kuća nikad nema, nećemo to dopuštati. Ni, ni naša, i naša je poštena kuća. Ako bude slušala, bit će lipo. Ja sam rekao, i stojim iza toga. Bro, uvjerujemo i u to. I tako nek bude. Da svi zajedno budemo, eto, familija i da se poštivamo. Da svi se slažemo, to je najbitnije i rad vas i rad nas. Pa hvala Bogu. Da se ne sramotimo. A je. Eto, mi smo se onda dogovorili za sve. Mi ćemo se za 2 nedjelje vidjeti, kad sve dogovorimo i sve riješimo. Tako da mi sad idemo polako. Dobro. Evo još jednom ruke. I ne bude kako smo se dogovorili. I bit će. Kod nas je uvijek u kući bilo tako kako se dogovaralo. Eto, s Bogom. Ajde, s Bogom. Majko, koliko patuća da donesem? Hoće ti dost biti jedna korpa? A ne znam je li ima u zahodu? Znaš, koliko si ti to jaja zamisila? Od 50. Ako od 50 ne bude, jaja? Joj. Ako ne bude dost, mi ćemo još. Jao, lipi su žuti. Vidi se da ima puno jaja. A i ovi su lipi, ovi su sitno sitni, izrezani. Jako, neće nikom za petu grije. Samo neka se oni lipo osuše. Biće divni.
Joj, drugo, pa jel tu ima dovoljno jaja u toj tvojoj lokše? Hoće nam pjevat kuvarice kaki su rezanci, dvoje jaja, tolika raja. To je od sami jaja, viš da su lipi žuti. Pa nekako mi ona tamo lokša ko da blida jako. E, ima i tud jaje. Ima, koliko bez brige si, budi. Koliko si metila? E, neću ti reći. Joj, pa nekako mi je blido. To ovi, tako što, mora biti. Tako mora biti. O, što lipo to tanko reži, da, drugo, da to bude baš lipo, da to izgledje nešto uz djele kad budemo metili. Šta vas dvi mislite, je li to onda dosta od 50 jaja? Dosta, je lipi dosta. Su žuti. Dosta, da, bit će dosta. Da, da, to. Joj, svi tu, dragi, eto, dočekali smo da se taj naš Iva ženi. Joj, pa ko bi rekao, bećarije, majko moja draga, pa nema suknje pod koju se nije zavuko, isti je ko Dado i Čiča. Joj, Bože, dragi i mili, pa ko bi to, ali eto, pa našo je valda kako treba i lipu i zgodnu sebi curu. Pa eto, drugo, šta ti kažeš? Pa mora naći kad je svirač, a ima i curu lipu iz bogate kuće. Mm-hmm. Da, a i ona je zgodna i lipa. Pa eto, ja ju baš ono ne poznam, nisam ono, kažu da je na oko i tako. Kaže da je i ona baš, kažu teto, da je sva vražija. Da rekli su da, pa ne bi sigurno za njega da nije i ona taka koji on, uvijek se dvoje isti sparu. Pa da. Šta misliš kad budu imali djecu, te kaka će ta djeca biti lipa, joj, pa zgodna. Bečar nad bečarima će to biti mali. Pa da. Pa eto, pa da, pa kaže da su oni to već napravili. Jel? Pa da, to ne znam, tako mi Snaša nešto rekla. Jel, Snašo? Snašo! Može svaš biti. Moje kuvarice, drage. Divanimo o tom našem... I vi kažem, eto kako se sada ženi, pa jel da, kaže da su malo se oni ispavali skupa, jel da već, pa da, poneka su, jel da kad se volu, neka su. Ima tu nuće, joj, pa da. Kad je većeg veselja. Pa da. Neka oni se samo kad se vole i nek pa se da. Žene. Pa eto, joj, pa baš sam ja bila, sam eto na pijac išla, neki dan sam bila, pa neki tamo čovjek kraj mene divani, pa kaže, eto, kraj njija, baš njihov komšija, kaže da su, eto, da je to dobar svit, mama i tata njeni. Mama je, kaže, jako pobožna, a Dado je, Bože, sačuvaj koji naš bećaro, neka je, eto, nek bude živ i zdrav. Da, neka da. Su živi i zdravi. A tako kaže, za bećarima se prašina diže, za dobrim konjima se prašina diže. Pa da, eto. Da, neka. Nek su bećari. Nek se slušaje. Da, i nek se slušaje. Mamo, koliko ćemo mi toga kruva umisit? Najbolje bi bilo za cijelu nedjelju da imamo šta jest. Pa da, umisit ćemo više da imademo, da ne moramo tako brzo peć opet na novo. Da imamo dulje. Pa koliko će onda biti kruva? Pa koliko nam sad ispade, više ćemo lepinja napraviti da imamo za jest sada. A šta ću vam ja pomoć? Šta ćete radit vi, a šta ću ja? Ti ćeš metat kruh u kurpice, ja ću te brezat, a ti samo meći u kurpice. Dobro. Lipo se umisilo, sad ne znam kako će nam biti, kaka je peć. Hoće nam valjat peć. Pa valjda će valjat, valjda ju niste previše naložili da ne bude plava, da nam kruh ne izgori. A vidit ćemo, malo vjetar nam smeta, pa zabaciva nam vatru. A možda će i taj vjetar prestat dok mi ovo sve razmislimo kruva. Moramo i kvas ostavit. Za drugu turu budemo pekli za svatove da imademo kruva diškoga. Znaju ja to malo raširi da budu tanje lipinje, neko voli. Tanke, ja ne volim tanku lepinu, ja volim deblje što nema me zubi. Pa bit će dobro, zar nije dobro tanka. Joza, taman take volji dok dođe iz šume, taman će biti lepine. Eto, kako ti kažeš. A, znam ja šta Joza volji. Po tvojem.
Evo i ovu ćeš. Napravit ćemo jedno, jedan, dva, tri, jedno pet lepinja. Ova ćemo ima dosta za sada. Ma hoćemo, kako nećemo, bit će to nama dosta. Kad Joza voli lepinje, nek se najede. Nije dugo ni jevo lepinje take. Idi snajo, vidi peć kaka je. Je li zgorilo, pa ćemo kruh morat mećat u peć. Pa, hoću ići ja vidi to ili ćeš vidjeti vidi. Tko bolje zna? Idi vidi samo je li zgorila vatra. Pa moramo... Da ću ja ići. Izgleda da nam je peć dosta jaka, sad ne znam kako će biti, vidit ćemo, budu lepinje došle unutra, pa ćemo vidjeti po lepinjama. Sad ćemo mi još malo to pa ćemo razgrniti i onda ćemo metati lepinje u peć pa ćemo jest lepinje. Jel, mama, jel ja to tebi dobro dodajem, hoće biti dobre lepine. Kaka budeš, najo moja, bit ćeš kriva. Neću ja, bit ćeš ti. Ne bude dobro. Ti si glavna majstorica, bit ćeš ti kriva, ne ja. Ne smijem ja biti kriva pred Jozom. Ma, Joza, ne zna u lepinju. Zna, zna, kako ne bi znao. Sad ćemo zatvorit pa nek se peku. Ajde, zatvori. Neće dugo. Samo ako bude sve bilo u redu. To je dugo. Mi čekali. Tako. Eto. Kad izvadimo lepinje, onda ćemo kruh metat. Odmah iza lepinja? Odmah iza lepinja ide kruh i onda kruh stoji sat i po dva. Onda ćemo vadit kruh. Biće sve gotovo. Kad pomećemo kruvu, onda idemo jest. Da, da. Valjda će onda doći Joza iz šume. A, brige nas za Jozu. Joza je briga. Proleter, on samo da mu je u švaleraciju udat. Ma nije tako, nemoj tako kazat za moga Jozu. Ma je, tak je on, ja vidim po njem da je on jako labrtast. Samo da mu je i odat koje kuda. Kako je to da mama tako kaže za svoga sina? Pa moram, pa to je kad sramota. ne velja ništa, samo laje, laje skroz, samo divani, divani, ja to ne volim tako. Ja sam naučila sama tako malo, vi ste ošli seba, ja sam jadna sama, pa nisam tako naučila. Pa da ne valja, ne bi ja tolike godine bila sa njime, već bi se ja davno vratila svojoj mame. A ko zna, možda si ošla nekada malo. Nisam, boga mi. Pa eto, dobro je onda, kad se volite. Dobar je, Joza, dobar. Dobar. Vidjela sam da je jako dobar tebi, a meni kakim bude ja. E pa za tebe više ni nije važno. Pa nije, da, mama, eko mama. Uglavnom žena valja, a mama ne valja. Dobro je, sad je to tako. E pa tako je to sada, da. Da, niko s nikim. Šta ćemo? Najo, samo ti njega trpi. Ja ne moram. Pa ja moram i eto, meni je dobro. Pa da. Vidim ja da je tebi dobro, ti si lipo debela. Ništa ti ne fali, lipa si. Pa kaka je snaja ovaj mršava? Kaže, ako je mršava, nema šta jest. Pa da. Naše lepinje se peku, samo slabo žari. Pa kako si ložila, tako ima i žari. Lipo sam naložila, jaka je bila vatra. Sad malo smo zaostali dok smo pometali. Malo se razladilo. Biće dobro. Pa valjda će bit kad nisi prije ložila kako treba. Biće dobro, mora bit dobro. A da. Isi bundo. Palje nisu svi tu. Mara, jesi ti rekla mami da malo jače posolji? Jesam, rekla sam da ti tako voliš. Toliko sam susto. Bio sam u šumi, pa evo, mislim da sam jedno 3-4 metera sečenica nasekao.
Biće za zimu i za peć. Za o, lepinje. Lipo, lipo, ti si onda vridan bio, evo i lepinje. Amo, ko je moja? Eš, ko je člana? Šta će vam drva? Jedno drugo grite. A Mara, nijaka sad slabo dogara. A nisi mi ni priredio dobi drva. Pa se mama mora sekirati i pati sa tim. Pa šta ti pali tim drvima? Pa nekaka su... Ne znam ja, suva jesu, ali su malo nakisla. A jesam suvu sto. Napravio sam 3-4 metara sečenica. Znaš šta, toliko me krsta bole, morat ćeš me izmasirat. Iznjest malo, probazit. Boli me krsta da ne mogu se sagibat. Ono oh. Još. Joj, Maro, gdje si ti? Pa čuješ kao on prepolida. Pa šta je kruva, još niste ispekle? Nismo, evo sad ćemo još raditi. Sad tvoja Mara, ne znam šta ona misli. Ah, daj šta misla, nek se za mene udala. Pa nemoj tako, Joza. Čuj, a svi su joj rekli da sam dobar. Jedino ona sad viče da ne valja. Ma ne veljaš, da, ja sam već reka, kaže Mari. Pa vidi, mamo, kaki sam, da sam, tvoj sam. Pa nek si moje, kad ne veljaš. Pa mene falji, nemoj faljit Maru. Šta pa imaš od ja nje? Pa volim ja Maru, ne volim muške baš. Ej, a ko ti drva priprema? Ko je danas skrelo do povodne bio u šumi i kuko po sečenicama? A šta ti ja mogu? Zato ćeš jet kruva i pa slane lepinje. Pa ti da drugi. Aj, hvala Bogu. Mama nema. Dadu. Hoće nam biti to za 5 dana? Ma bit će, ja mislim da će. Biće to za cijele svatove. Čuj, nekako, ne vidi, Mara puno jede, ne vidi kolika je. Ja ne znam, je li ona baš tako debela ili je napriko, ne znam, jaka. A čuj, jede pa ju napiriva skroz. Pa da. Nije, ne napiriva, kaže, kraj dobrog čovjeka, dobra i žena. Da. Kaka je žena koja nije lipa pa debela? O, Maro, neka ljulja, bolje nek da žulja. Da, aj, da. Se, eto, da, čuješ ti, mamo. Da. Daj malo poljubi, pusti da ti, Maro, sve će to biti. Sam se ti ne sekiraj. Pa, nemoj se ti jedi. Baš ste lipi to. Sada. Ajde. E, da vidimo malo da taj šporet naložimo. Se ti naši kolači. Pa da vidimo je to naše pečeno da nam neće izgoriti. U, lipo je pa porumenila. Da. Treba izvadit da nam ne bi zagorila. Da, idemo pa ćemo to tamo poniti. Tamo imaš gej stresni? Ima. Mjesto se napravilo. Tamo da oni su ostali kolači. Ajde. Može. I reci da donesu drugu. Evo, snašo moja, gotovi su nam kolači. Rezanci su gotovi, sad eto sve je pri kraju. I evo možemo početi sa našim svatovima sada, sa te naše mladence, da sve ide kako treba. Eto, ne znam, jesi zadovoljna? Jesam, vidim, sve je lipo, imate puno sorti kolača i ko što si rekla, 50 sorti, od 50 jaja rezanaca nam isito, na tebe dajem da, odgovornost, svega da. Mora biti dosta. Da, dosta da. Mora biti svega, ne sme ništa falit i ti si za to sposobna i ne sumljam da ti to nećeš sve se lipo pobriniti. Pa da, pa eto, samo gledala me pitaj sam. Šta treba, da. Javi se meni i nema, sve mora biti. Da, da. Pa eto tako, a Bajo i ti eto sada se dogovori sa svojim Bajom da sad vi odradite opet svoju stranu. Eto vaše da što ide opet muška strana, mi smo naše odradile. Eto sad se vi pobrinite da ne fali vina i rakije i pečenki i toga svega što već ide za svatove. Eto, sad se dobro vi, žene, sam, ako da. Ste vi vaše odradili, onda ćemo mi gledati da se mi isto potrudimo, isto tako da napravimo sve što treba za veselje i da bude ovaj svatovi veseli, da se veselimo. Da, da. I da oženimo našeg sina. Da, toga nam neće faliti. Toga nam neće faliti. Čiko i strina će nam već svatovi veseli. Se pobrini da bude veselo. E, to je važno. Da bude svatovi veseli i da sve prođe u svom toku kako treba. Da, da, Bože zdravlja. Bože zdravlja. Eto, nek nam dragi Bog bude na pomoći svima. I eto da nam bude i da se tako ovako lipo slažemo koji do sad svi, tako i da se naša djeca u buduće da to bude tako koji kod nas sve. Da, eto, ne, to je, dragi to je najvažnije. Da.
Eba kabaro, hoće to stati sve tamo? Hoće, hoće, ja ću to složiti. Epa da, da vidimo tato lipo da se... Ali ne može neku una pomogli. Da se ajde, lipo... E, da. A di ćemo, kako? Bako, dobro? Ćemo da se vidi malo odsak ili ćemo naprijed. A gdje malo šaru slijed? Kada vidimo šaru. Joj, teto, će to stati svi jastuci? Stat ćemo. Pa imamo i perine još. Gdje su perine? Sve mora stati. Ajde, baka baru, gdje složi? Pomozi. Drži malo. Pomozi joj. Evo. Čekaj jedan ćemo. Ajde, ti to znaš kako ide po redu. Ti si najstarija, pa se sve razumiješ. Najluđa ja. Ma nije najluđa, zašto? Joj, pa vidi kak je ovaj lipi. Joj, lipi su, da. Ne cani. A će se mladenci valja. A će se, da, valjuškati. Biće valjuškanja. Valjuškanja, da. Letiće perje. Da se men vratit na te jastuke malo. Nakrivio se. Evo, lipi su sada. Dobro je, dobro je. Neće nam zamjerit ništa. A perinu? Evo sad ćemo dobiti perinu. Perina će ići u druga kola. Ne, ba staće tu i perina. A? Hoće stati? Neće, ne može. Pa mi smo toga naspremale, naša cura ima toga svega. A ti će na drugu. Od kad se rodila, mi smo njoj spremali ni raz. Ajmo na drugu stranu. Joj, evo ispada, ispada. Joj. Di ćemo mi, pa trebaju nam druga kola za perine. Ovo su sve jastuci sada. Joj, joj. Pa ne znam, jel to vama smeta, kočijaš, još ćete vi moći to voziti? Ne smeta, samo nek stoji. Možemo mi još na to. Evo, vodi. Lipo smo naredili. Mogla bi i mlada još gore. Tu potrpat. Joj, kočijašu, morat ćeš ti još jedan put se vratit, može, pa mi može, to ne... Može, mi toga se. Imamo puno na spremano. Samo tovarite, sve ćemo mi prejeti. Eto, vi se vratite. Vratite se vi, pa ćemo mi još kola na... na... Joj, polako, nemojte izvrnit se! Nemojte se izvrnit se! Jajte, sretno! Tako, sine, ajde. Vidi, kako ajde, ti je Ana dopremila jastuke. Pa da vidimo šta je nama mlada ovaj. Neko se potrudio, ne znam čast, fino. Vidi ti, ne daju se tako švajcerovi. Fino, to su švajcerovi, ne daju se oni. Vidiš ti kako su ju lipo otpremili, ja, dopremili. Svaka čast. Vidi se da se zmalo ovaj, bolja kuća. E, da. Nego što se očekivalo. Svaka čast. Eto vi, lipo. Ajde sad lijepo, vi to odnete tamo sobu. Pa namjestite, da vidimo kako će soba izgledati. Ali je lipo šlingano, valjda ću ja imati tako kad se budem udavala. Pa ako budeš zaslužila, možemo se mi probati valjuškati pa da vidiš kako će to biti u svatovima. Ajde Ivo, živio strini svojoj 100 godina, da, opet, da, pa, opet. Pa da se veselimo i na godinu i svake godine. Strina, da i meni malo ostali, tako, ima, sinko. Ima pa da, mi smo i ovako slatki, samo ti popij, ajde, idi stari malo popij. Pa da, svi smijemo malo. Pa da, pa treba to, jel to neko gledao, jel, jel idu ti svatovi naši, jel idu ti zvirci? Pa ti malo to izvi... Jel idu? Eno i strina idu, dolaze. E, ajde, moramo i dočekati jer ste pripremili svi flašice i čuturice. Ajmo, ajmo, evo. Ja, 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 ja. Thank you.
lepa, da ne šepa, al bi bila lijepa, da ne šepa, al bi bila Pa gdje ste? Kako ste? Koliko vas čekamo? Dobro, vi? Moje ste kako dobro. Ste? Aj pokupite njega malo. Starosvatica je jako veća. Sine je dobro. Treba znači imati uma, koga valja uzeti za kuma, koga valja uzeti za kuma. Puno mi je. Pa malo samo. Rodilo, pa nema, kod nas je to sve tako lijepo, sve. Joj, pa vi to zaljivate. Vas porto nema, porto vas nema, mi. Pa nema, eto. U sunce lupilo kod uvo, kod nogu. Pa eto, stigli smo kuhu. Eto. Pa ne moš, eto, malo dok poigraš, malo zapjevaš i to. Uvijek kumu ljubio na drumu, pa se kuma uševila druma, pa se kuma uzelila druma. Ajde, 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 da idemo. Ajde, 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 da idemo. Da mi naše kuma odvedemo. Stari sva dupe, kum guzica, stari sva dupe, napili se pa spali sa klupe, napili se pa spali sa klupe. Živio kume, 100 godina. Starog svata žena izbodena, starog svata žena izbodena, uno mjesto gdje se bode često, uno mjesto. Ovaj nam se uredila kuma, ovaj nam
nama? Ne može se gospodin. Ne može? Moj smer. O, dobro. Ti idi, a on idi. Ovo idemo rida, on je jak, jana, na onoj stvari. Evoj kume, ne uzdaj se u mene. Evoj kume, ne uzdaj se u mene. Neka usne i u svoje kuse. Neka usne i u svoje kuse. Koliko je sad na drugu cura? Koliko je sad na drugu? Samo polako, kumi, da se ne oženim što prije. Volim crno, volim i plavo. Volim crno, volim i plavo. Smeđeniđe i sve što na ide. Smeđeniđe i sve što na ide. Evo i idu. E, svatovi, paljen Isus. Paljen Isus. Uvek Isus kume. Kako ste? Pa lipo. Jeste dobro? Jeste se umorili? Jeste uželjili? Možete malo popiti. Eto, kako, kako, tako. Ajde kume, dajde malo na zemlje. Jeste goženja, ajde molim. Uzdravlje, ne bio ti nama. Ajde, ajde kume, dajde me, vaše. Prijela se, dugo držite, dugo živite. Živili? Živili. Što je dobro želim. Što je dobro želim. Živili. Tvoja je za svoje domaćine. Ja imam svoj džep, a ti želim. Može nam je prazno. Jedva nas je kuk. Tu prazno. Jel barem ko bio? Dobro. Jel su barem bili veseli kuma? Kaže kuk izraslo, ništa ne treba da su vi došli. Živi, zdravi bili. Hvala, lipa. Ajmo, svatovi, ajmo, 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 ajmo. Ome, dobro, došli, kume, ajdete. Naša mlada lipa je ko štampa. Give it to
Dragi svatovi, vrijeme je da krenemo po mladu. Pa da. Lipo, da krenemo, da ju dovedemo. Našu Anu, jel da? Si jako nestrpljivi, jel da? Sad ćemo. Ajde, svirači, svirajte i da idemo. Mlado ženja,
tako tužan, mlada ženja, što si tako tužan, lipa mlada, nisi ni ti ruža, lipa mlada, nisi ni ti ruža. Ali mi možemo u Niš unutra. Ne možete. Da bi ušli morate preći Savu. Opet moramo. A to treba platiti, da. Eto, dobro. Ja ću za sebe i za mladu. Pa je tako. Može. To tako. Platite, evo. Može, onda vas dva može. A ovo sve... Ne, plaćaju oni. Boga mi kume, nisi baš neki da reživ. Pa dobro je, nema. 3 kune za sebe i za kuma. Pa već ovog mladoženju. Pa šta ja mogu kad je taka situacija? Je, sirotinja. Dobro. Ne može, šverc je i za nas. Nema šverca. Platiti i onda idete preko Save. Pa ne sad, ne se pijemo, sad se pijemo. Duboka je, ne možete preplivati a širo. Stari, svate, sve bo ti jesu. Hajde, gazi. Stani, svate. Evo, dobro je. Hajmo. Evo, starosvatica. I vlake lipe. Gotovo. Ode krila, ode se krila. Jebo, moram da ne zamočim krila. Curica se kupala u Savi. Curica se kupala. Digla uši da se ne utuši, digla uši da se ne utuši. 1, 2, opsa, sa! Kuvarici na pregači piše, kuvarici na pregači piše, 1. maja slobodna prodaja, 1. maja slobodna prodaja. I šta vi tražite sad od nas? Da mi evo da vas prenesemo priko Save da nam platite. Pa joj, hoćemo mi platiti. Ajte vi nešto popijte prvo. Ne, prvo vi platite nam, a vi nama platite. Moje lipe, moja je slatka. E, to je slatko, to sladi. Tako, malo. Malo dalje daj, samo tamo. A jel imaš šta po suknjom? Ima. Da ne švercate šta, de carini ih pregledaj malo. Ja imam. De pregledaj carini. E pa nešto. E pa može, carini, de malo pregledaj. Dobro. Da nešto ne šverca možda, cigaru kakvu je. Vidim žene koljeno i gližan, onda znaš da je dobro. Da. I dalje je dobro. Eto, sigurno samo neću dalje pokazati. Ali vidjeli. Dalje je sve to. Mi smo našu probali, sad vi probajte i našu. Može. Ajde, živili, živili! Ajde, idemo! Neće opet izvrtat, nisu poludili. Evo vam vaš! Ne, je, ovo je naš, to je vaš. To je naš, a gdje moja... Da vam ja začepim! A gdje moja ću... Ne, ja ću vam začepiti! Drugi puta! Ja ću njoj začepiti! To je dobro. Kad pređem Savu, onda mogu i džabe. Kad ćete začepiti? I džabe ti začepiti, da. Ajmo, ajmo! Evo! Dobro! Ajde, to dobro je! Mika, Mika, odrebi! Starog mogova žena iz Bodena, starog svata! Žena iz Bodena, u namjesto nje se bode često! U namjesto nje se bode često! Isus, uvijek Isus, dragi gosti. Evo mi došli, čuli smo da imate mladu. Ajoj, pa imamo tako lipi mladi, a mladu imamo najljepša, ne u selu, u okolici. Kake nema. Nama je drago. Pa evo. Zato smo i došli. Pa dobro, evo. Pa jel možemo pogledat? Ma može, evo, samo malo. Sad ćemo mi nju dovesti. Sad ćemo mi vama dovesti jednu. Evo mlada. Bora ti, molim. Evo mlade. Tražili ste. Evo, gledaj. Da je ima, jel? Je. Nema, vidi je, gledaj, koljeno.
kad vidi zgližanje koljeno da je dobro, znaš dalje sve, a to je kod nje, a vidi je, vidi je naprijed, a vidi od ozada, gledaj. Ima je sa svuša. Gledaj, vidi, vidi, a gledaj kako obučena, vidi tukata, ma nema, nema šta nema, a? Neću ja nju na vagu. Iz bogate kuće. Ta je lipa ko štampa, ali ta ni za nas. Nije? Ne. Znači vi bi drugu. Ne, ne, nešta, ta nije ljepša. Dobro, evo, sad ćete dobite. Hajde, probat ćemo, vidit ćemo. Pa da. Pa nemoj, nemoj, pa... Nemoj, da se da ti uramo baš. Pa moramo za drugu, nemamo za drugu. Marta, pa će napraviti taj visoki. Ne? Ako je popila, onda... Nema više, ili imamo, imamo sad, evo dok je spremimo malo, ne možemo ne spremiti tu mladu. Pa sad ste dosta čekali. Pa da Bože, dragi, nemam pet. Evo mlađa, tražili mlađu. Evo, evo mlađe. Mlađe, slaže, evo vidi je. I ta ima dobro koljeno i gliža, isto je. Vidi ga, vidi ga. A vidi je, vidi je, ej. Ta je taman za kuma. Rekli ste malo slabija, ta je slabija. Evo može, a kume. Ali je ta skuplja. Ako nemaš kuma, ajmo se dogovoriti. Ali dobro, ako ne evo. Ne bi ja, nije ko štampa, nije, nije, nije ko štampa, nije. Ma, nije. Vi to dobro i ne vidite, a dobro znači... Gdje malo ukrene? Gdje malo? Evo, evo, evo vidi, gledaj, vidi, a ne, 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 visoko, ne, visoko. Nije noge obrijala, nemoj dizat. E, ta je onda skroz ima. Jel ima za Viloška? A imamo, imamo. Zaviđamo mi tu treću. E, za ovu ćete platit. Boga mi, ova, ovu smo planirali, joj. Gdje ste tu, u Njemačku? Aj, mlada, baš pravo mlada, još ne znam jel za udaju. Hajde da vidimo šta će se. Hajde da vidim. Evo da vidimo šta će te kume. Evo nju i Bajo njen vodi. E, ako ste tražili mlađe, slađe, evo, evo mlađe, slađe. E, to, ta more. Ta more. To, more. E, sad, ajmo. E, gerla do ženja. Ja more sada. To je ta. Ta more. E, ali ta. Ta košta više novac. Dobro je. Ta, ako ste tražili, dvije su vam dali, ne odgovara. A treću, birali ste, ej. A ti znaš noga tamo? Znam. E, onda dobro. Jer ta tebi odgovara, mladoženja. Ta, koliko god treba samo plate, a to je ta. Pa to je masno. Pa ne plate. To je masno. Pa. Ma gledaj, vidi dukati, vidi minđuše, ma vidi, ej, sve, vidi suknje, vidi. Koljeno i gliža neću vam pokazati. Ne, moj, pa nije ona. Da, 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 ona je još mlada je. To ćemo ostaviti mladoženji. Pa i kako ćemo, šta ćemo sada, koliko? E, puno novaca. Puno? Ja ne znam, ili imate vi toliko? Ma ne znam, vidit ćemo ako... Imaš kuće. Evo, Dunje, njen... Evo, Bajo. Bajo. Evo, moja seka je skučara, a meni 2000 kunara. Bajo, evo, ruke i dogovoreno. Ako je to tako, nek bude tako. Tako. Ajde, kume, da mi podilimo te pare pa da mi nju platimo. Gdje ti men pa ćemo mi diliti poslije. Skupite, skupite. Svako po nježda i evo dvije. Nema džaba. Evo, ti suču. Koliko si rekao, nu? Još ti suču. Jel to vo? To. E. Jel uredno? Je. E, dobro. Je. Tako smo dogovorili i nema, nećemo praviti. Evo, mladoženja se smije, znaš da je vesel i zadovoljno. Kako neće? E, bravo to. Evo, mladoženja, Bajo, predaj, pridaj mladu mladoženji. Smo kupili, jesmo. Sad je naša, sad mi nju vodimo i nemate vi šta sad više. Sad kad to završili ste... To kad završi, onda ćete nama novce vratiti. Da, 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 da. Da. Lipo ga zakiti. Da ti bude lip, najlipši svatovima. Ajde, kuma. Kuma i kumu. Hvaljen Isus. Navijek bio hvaljen, kume. Kako ste? Eto, hvala Bogu, danas smo jako dobro. Baš mi drago. Eto, udajemo našu čer jedinu i moramo biti danas sretniji. I nekaj, hvala i Bogu. Puno sreće i zdravlja. A i vi, kume, u svatovima tog, brinite se da tako bude. Pa je, je, u pravu ste. Vi ste glavni, vi trebate sad voditi brigu po svemu. Eto, hvala. I tebi malo, hvala. Gdje je kuma? Ajde, kumo. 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 Otarak, otarak, otarak. Otarak. Otarak i planti ti. E, tako je. Aha, nema bolje. Džabe. Aha. Morate poljubiti svakog. Majko, pa hoćemo i kumu naplatiti. Pa da. E,
To je to. Koliko sam ja sad dužan vama? Koliko dadeš? Koliko dadeš? Evo, gle. Za sreću. To? A okule, pa to je previše. 1000 kuna. A dobro je. Nema veze, nema veze. Hvala kume. Da, da. To se jedan put dešava, ne dešava se svaki put i tako. Eto, hvala. A za takvu lipu mladu nije to. Nižu, i dobro nimi, je. Nižu. E, hvala lipa. Gdje je kuma nam? Navijek je bilo kumo. Vidite kakaj nam je kuma lipa. Imaćeš najljepšu kumu. Idemo dalje sad. Evo stari svat. Ajde stari svata, zakipi. Sam nemoj ga u srce u Bosni. Ma neću. Nema on toliko baš tu veliko srce. Neće osjetiti. A dobro, mlad je, pod nešće. Može sam. Poterak. Eto. Eto, ba, moraš i platiti onda. Ajde, stara svatica. Evo me! Joj, kaki smo lipi dobitak dobili. Joj, kako si nam lipa. Joj, Ano, kako nam stara svatica, da vidim mamu, kako ima puno zlata. Nije čudo što se naš Ivo zagledao, joj, kako si lip čer priorodila. Svaka čast, baš smo zadovoljni, joj. A ona je šlanga, baš nije ovako ko... Eto, hvala ti. Stara svatice, paze da nam sve bude u svatovima uredno. Joj, pa da, pa hoću. Nekada da šta god bude. Eto, hvala ti, morate strina izljubiti. Evo i platit ću, evo. Hvala. Hvala, s Bogom, vidimo se. Joj, ima tako. Bože, Svira si će makar
basu sviraj do zore, mene noge ne vole. I ja bio sam na dio, moj se nikao zelija, ja nisam bila tu da bavićem. Može da je iskoračio sam, može da je iskoračio sam. Mene malo.
Joj, kolači za svatove, da se malo zaslade. Dobro, evo, kolači. Idemo se malo počasti da se zaslade. Devičko, me ovi su i s višnjama. Da, ti su koji nemaju zubi, taj su lipi. A čuj, ti se tope u ustima. Da. Pa babarani ne zna nikakve drugčije. Jako dobro je, lipi su babarani, neću više. Lipi, šareni, a možemo biti debeli od njih. Da, je, je. Majko, da? Su to svi kolači? Da, da, svi nisu. Lipe si napravila. Šta bi mi da nemamo tebe, majko? Da, pa ne znam. Tebe i našega čestitoga kuma i kumu. Vidi kakvi su lipi, prekrasni su. Naš kum jako dobar. Da. I kakvi su lipi. Ja i kum nikad ne možem. Najlipšu kumu i kuma su odabrali. Ne mogu, babo Baro, potjem ću, potjem. Ne mogu, babo Baro, lipo mi kaži, a ne babo Baro, ja nisam babo Baro. Pa dobro, ti si gospoja onda. Da. Si gospoja, nisi. 80 godina ne možeš biti gospoja. Kud u 80? Majka, naša majka hoće biti malo mlađa. Pa da. Da. Ali, nešta kume. Svaka je baka uz dedaka jaka. Je, je, je. Tako i naša. I kako je lipo drago, jel da? Pa da. Išće mlada blagoslova od svoje mame. Od svoje mame. Prosti, prosti, mila mamo. Ajde svi popijte pa da nazdravimo. Ajde pozdravite se sa svojim djetom. Eto da se pozdravimo. Eto. Ajde čeri, nek ti Bog da sreću. Zdravlje. Da nam sretno živiš sa Ivom. Ajde mamo, pozdravi se, nemoj plakati. Ano moj Ano, s Bogom Ano. Nemoj plakati. Budi dobro, slušaj sve kraj i sve krvu. Biće tebi lipo sa Ivom.
Joj, teta ti želi svako dobro, u životu ti želim. Jesi mi živa i zdrava bila. Ajde, te još jedna. Ajde na zdravi sa dadom i mamom još u svojoj kući, a sada na vinčanje prije nego što kreneš. Evo. E, moj, plakat. Ajde, živa i zdrava bila. Živili. Pa nam budi sretna. Čuvaj ga i on će tebe. Volite se i rodite nam djecu, unuke, da imamo sreću i u vama, ko što smo imali u vama, tako i u našim unucima. Jel' tako, Mara? Da. Ajde, živi zdravi. Budite sretni cijeli život. Ajde da ju izvedemo. Ajde, izvedite im. I ne ajde, mojte više plakat, ajde. Ajmo, tiše malo. Sad će bit mlada, imat blagoslov, pa idemo na vjenčanje. Ajde, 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 da idemo. Ajde, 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 da idemo. Da mi našu mladu odvedemo. Da mi našu mladu odvedemo. Ide majko, ko prozora cvijeće. Ide majko, sa prozora cvijeće. Zaljeva graneće, više kreta zaljeva graneće. Eto mama, ajde, Bogo, to ćeš majko kad odjede djeca, a rašteti pred kućom ledina, a rašteti pred kućom ledina. Aj, volim u svatove ići. Aj, volim u svatove ići. Kumovati, kumom se zvati. Kumovati, kumom se zvati. I ja ušla popliko u malom gradu. Ula pociko u malom gradu, malo nas je, al smo za paradu, malo nas je, al smo za paradu. Thank you.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I duhom tvojim. Predraga braćo i sestre, došli smo u ovaj crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati vašu ljubav svetim pečatom. Tu ljubav Kristovino blagosilje. On vas je već posvetio krštenje, a sada vas obogatit će i okrijepiti osobitim sakramentom da očuvate trajnu uzajamnu vjernost i uzmete na se ostale bračne dužnosti. Stoga vas pred crkvom pitam o vašoj namisli. Ivo i Ana, jeste li ovamo došli bez prisile da potpuno slobodno isklopite svjesno ženidbu? Jesam. Jesam. Jeste li spremni da se u braku za svega svoga života uzajamno ljubite i štujete? Jeste li spremni s ljubavlju primiti od Boga djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženitbeni savez, pružite jedno drugomu desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Ivo, uzimam tebe, Ana, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoje. Ja, Ana, uzimam tebe, Ivo, za svoga muža i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoga. Gospodin vam bio dobrostiv, potvrdio privolu što je pred crkvom očitovaste, ispunio vas svojim blagoslovom i što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja. A sada, predraga braćo i sestre, pomolimo se dobrome nebeskome Ocu za naše mladence, da im Gospodin bude pomoć i snaga u njihovom daljnom životu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Tako mi pomogao Bog. Tako mi pomogao Bog. Blažena Djevica Marija. Blažena Djevica Marija. I svi sveci Božji. I svi sveci Božji. Pomolimo se. Oče sveti, tvorče svega svijeta, muškarcu si i ženu na sliku svoju stvorio i njihovo si zajedništvo blagoslovom obilno obdario. Molimo te smjerno na ovu zaručnicu koja se danas uz muža svoga vezuje ženidbenim savezom, nad nju Gospodine i nad njezinog životnoga druga, neka se izlije obilje Tvoga blagoslova. U sreći uzajamnoga bračnoga darivanja resio ih neporočan život i prokušane roditeljske vrline. Radosni neka te hvale Gospodine, ojađeni neka te potraže, u muci neka se raduju potpori tvojoj, a u potrebi neka osjete blagu tvoju ruku pomoćnicu. A kad sretni starost dožive, u ovom krugu prijatelja svojih stigli u nebesko kraljevstvo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amin. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas i čuvao sve svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u miru. Bogu hvala. Omila majko nebeska i zaštita.
Come on, everybody, get up!
vivo, Ana. Ostavi vivo. Kruh i sol i u kuću mir i blagoslov. Hvala, hvala. Dobro došla. Bog te blagoslovio. Oh,
mladence. Evo, stari svata, evo dajemo sve kol god imamo za naše mlade. Izbroji! Te izbroji da vidimo koliko imamo. Sa 10.000 kuna! Joj, pa bravo! A to još nije sve. Neka pa da izvadi. Joj, vidi mame što ispod pregača. Ispod pregača. Izgača, vadi napad, izgače sa krila. Ajde, da. Vidi mame, izukate nosi. Evo, dadu i mama darivaju naše mladence sa 10.000 kuna. I jedan, dva, tri, četiri, pet veliki dukata. Dobra čast mladencima na dan. Blagoslovljeni bili. Nekako je blagoslovljeni, da. Paljeni su skume i stare svatovi. Kum i kuma dariva svoje kumove. Evo boja koliko i mlade mi mlade. Evo, jedan, dva, tri, 4.000 kuna. Joj, pa kume, dosta, joj! A joj, vidi! Okruniti dukat mali i veliki i obočiće. Joj! Bogu na čast, mladencima na dar! Te stari svate! Panje, nisu skume i stari svate i svi svatovi. Evo, jako stari svat i moja žena darivamo naše mladence s 3.000 kuna i sa jednim velikim dukatom. Bogu na čast mladencima na dar. Sirota teta, ali evo, malo rode, mlade. Panje, nisu skume, stari svati, svi svatovi. Evo, mladina teta dariva s jednim komadom materijala. Pa evo, ni baš i zapošteni pregač. Pa i... Bogu na čast, mladencima na dar. Tako lijeka, da si... Ajde, bako, sad ti. Evo. Svoje cima ima deniza. Vidiš, i baka se potrudila. Pa da nisu skume i stari svate i svi svatovi. Evo baka bara da ima flanera za gače. I jedan komar za suknju. Bogu na čast mladencima na dar. Srca stara je. Baka, ona se potrudila, baka, koliko ide? Baka, nana, isto. Staši jezika, bude išla kopat da se sači je. Ima mala pistolica. Pane, nisu skume, stari svate i svi svatovi. Baka, nana, evo, dariva... Za bluzu. Za bluzu sa tufnama. Bogu na čast, mladencima na dar. To bi mogla biti kačica za more, što na plažu. Evo još jedna teta, bit će makar za spavačicu. Pa ne nisu skume stari svate i svi svatovi. Tetanica dariva s jednim komadom materijala za spavačicu, kaže. Bogu na čast, mladencima na dar. Pa ne nisu skume stari svate i svi svatovi. Evo ja ovaki tupao pa sam nješta zaboravio. Koji darivo mladence nek ostane na večeri, ako nije neka ide doma. Bogu na čast! Dragi svatovi, počeli bi sa tancevima. Evo, nek naš mlada i mladoženja prvi zaigraju. Where is that?
Thank you.
mandul ja. Kum je